Pitanje arsena u vodi za piće u opštini Temerin. Pitanje arsena generalno je veliko pitanje na teritoriji Panonske nizije i sve opštine i gradovi, svi vodovodi imaju sa tim problem. Pokušaj da se taj problem reši, vlada Republike Srbije još negde od 2000. godine pokušala da reši izmenom zakona, odnosno pravilnika o higijensko-tehničkoj ispravnosti vode za piće, i taj pravilnik je doneo velike probleme svima, pa i opštini Temerin. Idealno bi bilo da su vode za piće koje se distribuiraju građanstvu apsolutno uredne i čiste, ali to nije slučaj na čitavom bazenu Panonske nizije. 2003. godine, kada sam ja bio predsednik izvršnog odbora opštine Temerin, a sadašnji predsednik opštine, gospodin Đuro Žiga, bio predsednik skupštine, tada je pokrajinska inspekcija donela zabranu za distribuciju vode za piće iz lokalnog vodovoda, s tim što se ona mogla dalje koristiti u svim drugim svrhama sem za piće. Tada je lokalna samouprava preduzela niz mera koje su imale za cilj da se građanstvo u skladu sa važećim zakonima i propisima distribuira voda koja je ispravna za piće, obzirom da je voda iz vodovoda mogla da služi u sve druge takozvane tehničke svrhe. Arsena u vodi je uvek bilo i lokalno javno komunalno preduzeće redovno je radilo i tada analize vode, ali se one nisu redovno objavljivale jer za tim nije postojala verovatno potreba. Kada smo mi u tom trenutku saznali da imamo povećanu koncentraciju arsena i da to prouzrokuje probleme u distribuciji vode za piće građanima, mi smo preduzeli mere da se pojačaju kontrole, da se češće vrše i da se to javno saopštava građanima. Pored toga, mi smo i obezbedili, ako se građani sećaju toga, i cisterne za vodu na svim javnim objektima i u svim mesnim zajednicama koje su građani mogli da koriste vodu koja je imala dozvoljenu koncentraciju arsena, a dobavljali smo je iz Novosadskog vodovoda. Taj proces je trajao jedan niz godina, nekoliko godina, dok građani nisu prestali da samostalno koriste tu vodu, i onda je jedna od lokalnih vlasti u tom periodu donela odluku da se sa takvom distribucijom vode za piće prekine. I danas građani koriste vodu kao što su je koristili i pre toga. U vreme kada se dogodio taj problem da se javno sazna za veliku koncentraciju arsena u vodi za piće, važio je pravilnik koji danas važi i koji je izazvao ogromne probleme. Da podsjetim sve, u važećem pravilniku 10 puta je dozvoljena veća koncentracija arsena u vodi koja je flaširana i komercijalno se prodaje na tržištu u odnosu na one koju proizvode lokalni vodovodi. Dakle, sama ta činjenica izazvala je ogroman problem jer smo nekritički preuzimanjem pravilnika i zakona iz Evropske unije i drugih država, a pritome nepripremljeni da ih primenimo, izazvali ovaj problem na nivou čitave države, pa tako te probleme imaju svi gradovi i opštine koji imaju povećanu koncentraciju vode za piće. Mi smo tada kao lokalna vlast rešili i doneli odluku da javno objavimo sve te podatke, obezbedimo vodu za piće na način o kome sam već govorio i da se voda iz našeg lokalnog vodovoda koristi kao tehnička voda. Tada je to izazvalo uznemiravanje donekle u javnosti, dok se stvari nisu dovele na pravu meru i dok svi nisu shvatili o čemu se tu radi. Gradovi kao što su Zrenjanin i Odžaci već 30 i nešto godina pokušavaju da reše proizvodnju kvalitetne vode za piće prema takvom pravilniku kakav. I evo, Zrenjanin je sad nešto na tragu da to reši. U vreme kada se to dešavalo 2003. godine, postojeće tehnologije za proizvodnju ispravne vode za piće bile su teško dostupne i bile su veoma skupe. One su danas nešto dostupnije, nešto su jeftinije, ali još uvek za male gradove i opštine koje su kao Temerin, oni su još uvek nedovoljno pristupačni da bi se moglo rešavati pitanje iz budžeta lokalnih samouprava. Ono u čemu su moguća rešenja u narednom periodu, pre svega su regionalni vodovodi, za čega postoje i fondovi u Evropskoj uniji i kod nas u državi i u vladi Vojvodine, da se tako na taj način rešavaju pitanje vodovoda.
Kada je u pitanju opština Temerin, opština Temerin već dugi niz godina realno ne preduzima ništa na tom planu, jer prvi korak koji bi trebala da preduzme to je da reši pitanje imovinsko-pravnih odnosa na postojećim bunarima, na postojećoj mreži. To kod nas u opštini Temerin nije rešeno i ne vidimo kada će se lokalne vlasti uzeti, kada će lokalne vlasti uzeti ta pitanja u rešavanje. Jer to je ono što možemo da uradimo u lokalnoj zajednici, da definišemo šta je naše, kuda ide mreža, kako je stanje te mreže. Činjenica je da se proizvodi 1,5 milijuna kubika vode u JKP-u i da se na ispiranje mreže i na gubitke na trasi zbog azbestnih i svih drugih problema sa cevima gubi više od 300.000 kubika. Zbog toga i cena vode nije adekvatna onoj koja bi stvarno bila i tu vidim prvi korak koji treba da preduzme lokalna samouprava da reši pitanje vlasništva nad postojećom mrežom. Kada to pitanje vlasništva reši nad postojećom mrežom, onda se postavljaju, odnosno onda su postavljeni početni preduslovi da se može krenuti u konačno rešavanje ovog pitanja. A konačno rešavanje ovog pitanja je izgradnja fabrike za preradu vode i zamena mreže azbestnih cevi sa dozvoljenim, da tako kažemo, cevima. Za to je potreban ozbiljan iznos finansijskih sredstava, a sredstva postoje delom u lokalnom budžetu, delom u budžetu vlade autonomne pokrajine Vojvodine, delom u budžetu vlade Republike Srbije i u osnovi na takav način se stvaraju uslovi da konkurišemo za sredstva Evropske unije i evropskih fondova za rešavanje ovog pitanja, jer udruživanjem ovih sredstava na vodovodnoj mreži koja je vlasništvo opštine Temerin nedvosmisleno, kada se to pitanje reši, moguće je kroz projekte pribaviti sredstva i rešavati ovo pitanje. To će trajati jedan određeni period, tražit će da dok traje taj period sve lokalne vlasti koje budu, kako god da se smenjujemo na lokalnim izborima, tražit će da u kontinuitetu rade na rešavanju tog pitanja, ne da ad hoc. Dakle, pravo rešenje je krenuti onako kako to rade svi u regionu i kako se to normalno radi, prvo utvrditi vlasništvo, raščistiti papire u imovinsko-pravnom smislu i onda krenuti u rešavanje pitanja vodosnabdevanja na teritoriju opštine Temerin. Mi, da vas podsjetim, imamo i teži problem koji je možda jednostavniji u tehnološko-tehničkom smislu, a to je pitanje kanalizacije. Mi ni to pitanje u Temerinu nismo rešili u poslednjih 30 godina. Ne znamo šta ćemo da radimo sa otpadnom vodom, a kamoli da imamo prava rešenja na nivou lokalne samouprave, šta činiti da dobijemo pravu pijaću ispravnu vodu. U poslednje vreme u opštini Temerin ponovo se javljaju neki pojedinci koji kada su na vlasti nemaju nikakva rešenja niti se bave ovim pitanjima, ali kada odu u opoziciju prozivaju one koji su trenutno na vlasti da oni ništa ne rade i ne preduzimaju i na taj način stvaraju kod građana ponovo uznemirenje, ponovo nemire po pitanju distribucije vode za piće, a da kada su na vlasti ne preduzimaju ništa po tom pitanju i od ovog pitanja prave političko pitanje i pitanje za uznemiravanje javnosti. Zato bi dobro bilo da u ovim trenucima, jer poslednjih dana je to u opštini Temerin prisutno, dobro bi bilo da lokalna samouprava izađe sa pravim podacima ponovo i da na takav način dođe do smirivanja tenzija u javnosti i među građanima koje izazivaju neodgovorni pojedinci koji trenutno ne učestvuju u vlasti, a do pre neki dan su učestvovali, ništa na tom pitanju nisu radili. 2009. godine u opštini Temerin formirali smo Agenciju za razvoj opštine Temerin. Agencija za razvoj opštine Temerin je u sklopu svojih aktivnosti, dok sam ja tamo bio zaposlen, govorim o tim mojim saznanjima, uradila deo početnih aktivnosti koje bi trebale da idu u pravcu rešavanja pitanja vodosnabdevanja u opštini Temerin. Za građane opštine Temerin treba da kažemo da je naš vodovod tako konstruisan kada je rađen pre 30-40 godina, da je on linijski postavljen i da ima mnogo mesta na krajevima po obodu grada na kojima se vrši ispiranje mreže kada se koriše voda i tu se gube velike količine vode koja je proizvedena i zbog toga i cena vode u osnovi skače kod nas u opštini Temerin. Rešenje je, kao i u svim drugim gradovima, u nekom takozvanom prstenastom rešenju vodovoda i mi smo sa KfW bankom uradili prvu analizu, odnosno prvu studiju
kako bi i koliko bi trebalo sredstava i način na koji bismo trebali da postojeću mrežu iz linijske pretvorimo u prstenastu. Taj deo podrazumeva ne samo pretvaranje u prsten, nego podrazumeva i zamenu azbestno-betonskih ili već kako se zovu cevi koje sada više nisu primerene za upotrebu jer neka naučna dostignuća govore da su to već dosta opasne po zdravlje cevi, ali kod nas su one već i porozne pa kroz njih i prolazi voda u zemlju. Mi smo učinili prvi iskorak da uradimo takvu studiju i da stvorimo preduslove da lokalna samouprava kada reši pitanje imovine nad time, a to je jedina nadležnost opštine, to ne može niko da reši sem lokalne samouprave, da može da krene u sledeće korake jer smo hteli da pripremimo na takav način opštinu, javno komunalno preduzeće i Agenciju za razvoj opštine Temerin, da kada se steknu ti preduslovi o kojima sam govorio možemo konkurisati za ozbiljna sredstva u EU za rešavanje ovoga pitanja. Mi smo imali kapacitete u Agenciji za razvoj opštine Temerin koji su mogli to da rešavaju, ja mislim da možemo i u buduće to da rešavamo. Imamo iskustva na teritoriji, postoje ljudi koji znaju da rade dobro sa evropskim fondovima, imaju dokazane rezultate, ali nam nedostaju ovi početni uslovi koji su, opet kažem, i to ću ponovo da podvučem, uvek vezani za lokalnu samoupravu. Lokalna samouprava mora da reši čiji je vodovod i da za to ima dokaze u katastru da je imovina njena. Od toga se kreće i tek onda možemo da radimo prava rešenja. A opet ovo pitanje, čija imovina, ne može da reši ni pokrajina, ni republika, ni evropski fondovi, to mora da reši domaćin kuće, a to je lokalna vlada.